Tako je, tako je. A recite mi, molim vas, koja ste krvna grupa? A pozitivna. Dobro, ja bih vas samo zamolila da donesete i napismeno iz laboratorije, pošto nam to treba. Tako je. Kažete, koliko ste teški? 63. Dobro, gospođo, izvinite, molim vas, ako mogu samo nešto da vam kažem. Sad nije trenutak da krijemo kilograme, zato što ćete biti pod totalnom anestezijom, možete desiti da umre. Znači, 78. U redu. Dobro, kažete koliko imate godina? Kako mislite, nećete da kažete? 48. Pa čekajte, poslednji put kad ste bili, rekli ste mi da imate oko 60. Pa jeste, brzo se stari danas, tako je. Pa to je i razlog što dolazite u naš ordinat. Pa nemojte se ljutite, gospođo, ja moram da vam... Znači, ladno mi je spustila slušalicu, seljančura je. Stojanka, doći će mi jedan drugar kasnije, molim te odmah me pozovi kad bude došao. Drugar iz Užica? Ne bre, iz Beograda, mislim, šta je bitno dakle? Otkud tebi drugi iz Beograda je? Nabavio Stojanka, nabavio. A ne, ono samo te pijem, ti to prvi drug iz Beograda. Samo me pozovi kad bude došao, molim te. Ajde. Stojanka mora uvek da zabada nos gde mu nije mesto. Ona meni zadire u privatnost. Dobro je što neću morati više da se družim s njom. Jer sad imam novog drugara. To si ti tako lepo raspoložen danas, što je bilo? Zvala me bivša, kaže me neko iznenađenje za mene. Opa, prijatelju, pa ti si to napumpao, brate. Bilo pa, nisam vidio 10 godina. Okej, znači to iznenađenje ima 10 godina. Pa šta te briga, bre? Pa to baš fino, mada si ono preskočio najteži period u odrastanju rođenog deteta. E, Stojanka, prestani me paranoišeš, a? Okej? Pa mislim, zašto te paranoišem, ono? Šta bi ti falilo da imaš dete? Da tvoj život najzad dobije neki smisao? Ma ko mi kaže? Besmislena Stojanka. Ne, od sad ću tako da je zovem. Pa ćemo da vidimo kome šta u životu fali. Alo? Alo? Kažem, alo, šta fali mom životu? Evo slobodu. Ja imam karijeru, biznis. Imam novac, pare. Ja mogu u svakom trenutku da uživam u svojoj slobodi. Mogu da priuštim sebi šta hoću. Alo? Mislim, promašio si temu. Alo? Pričali smo o smislu života. Jel mi došao drugar? Ne. Znaš šta? Ti si malo, ono, zatucana, znaš? Ljudi mogu da budu srećni i bez dece. Ma nemoj. Možda danas tako. Ali pre 10 godina nije bilo tako. Dobro, šta sad hoćeš da kažeš? Pa ja hoću da kažem, mislim da ta devojka tebe ni nije pitala za mišljenje pre 10 godina. Ona bi mi rekla da je ostala u drugom stanju. Važi. A šta ako je mislila da ti ne bi bio dobar ćale? Ja ne bi bio dobar ćale. Ja bi bio fantastičan ćale. To svet nije video. Pa znam, mislim, ali ono, ipak ti je frka da pomisliš kako bi bilo lepo da imaš dete, a? E, pa nije mi frka. E, baš mi nije frka. Roditeljstvo je divna stvar, znaš? Samo još nije vreme da se zarobim, eto. Pa čuješ ti sebe šta pričaš, bre? Ovo mu nije dolazio, jel? Nije! Dobro, pitao sam, nisam vas ujeo. Baš sam bio lepo raspoložen i sad si došao, sve si mi pokvarila. Što sam ti ja pokvarila? Ja sam ti samo realno navela da mislim na stvari koje mogu da te čekaju. Ne mogu da me čekaju. E, baš ne mogu da me čekaju. Ona će meni da priča kome sam ja napravio dete. Ja pre svega vrlo vodim računa o takvim stvarima. A kao drugo, ja odlično pamtim svaku... makar malo rizičnu situaciju. Doduše, ja smo imali jedan mali incident u liftu. Pa to vidiš, bre! Šta? To ne mora ništa znači. Pa lepo sam ti rekla. Možeš da poričeš koliko god hoćeš, bre. Ali to je realna stvar koja te čeka. Šta sad ti hoćeš da kažeš? Šta? Šta, da ovde sad može da ušeta neko dete od 10 godina i da me nazove Čaletom, jel?
Kako ti razgovaraš bre to sa mnom? Kao da smo ovce bre zajedno čuvali nas dvoje, a? Čuti, ne tako razgovaraš sa mnom. Znaš, predstavljaj mi ispiraš mozak. Te, ne mogu da verujem, me je vozaš kao mladog majmuna. Ne mogu da verujem, sam se primio. Okreni se, okreni se. Aha. Ponekad nas život stavi pred svršen čin i nema nazad. Nema. Nekad nas bivše ni ne pitaju da li smo spremni za dete. Nije fair. E pa, život nije fair. Ovo je noćna mora. Pa ovo je nemoguće, šta je ovo? Smiri se, lepo sam te upozorila. Pa šta ako nije moj? Pa kako, pa vidi kako liči na tebe, bre. Kako znaš? A pa nisam ćoreva, pa vidi kako ima istu glavu kao ti. Gle, kako su mu noge malo krive kao tvoje. Eno, eno, eno češe nos, bre, isto kao ti. Jo, stvarno. Vidi prelep dečko, pa sigurno je moj. Yes. Šta ću sad? Sad ćeš lepo vidiš kod njega i malo da razgovarate. Ali ti misliš da bi bio dobar ćale, a? Pa kako, pa apsolutno. Jo, Stojanka, znaš kako sam sad nešto osetio, odjednom sam nešto osetio, ali ne mogu da ti objasnim šta, a nešto sam osetio. Pa naravno da si osetio, pa naravno, to se zove krv, nije voda. Sve mi se da imam malog naslednika, malu verziju sebe. Pa imaš, idi, popričaj malo sa njim. Šta ako mu se ne dopadne? Majte, pa zavoleće te vremenom, možda. Joj, znaš kako bi se ja trudio, Stojanka? Znam. Sidi kod nje. Kako izgledam? Kao pravi ćalac. E, idem, drži mi palče. Zdravo, Dušo. Ja nisam Duša, ja sam Boža. Zdravo, Boža, Dušo. Koliko ti ono sad beš imaš godina? 10. Vidi, ne postoji drugi način da ti kažem, ali ja sam zapravo tvoj tata. Ne, nisi. Jesam. Jesam, jesam. Pazi, sve ću lepo da ti objasnim, znaš. Do duše preskočit ću onaj deo u liftu. Dobro, pa sam ti ja rekao da me zoveš kad dođe. Ko? Boža! E, Vule, hoćemo u skate park. E, hoćemo, Boža, maturi, samo idem po skate. Ajde. Pa dobro. Šta sad? Biću ćale neki drugi put. Gde ukaši? A Vukašin nije tu. Kako nije tu kad je blat u hodniku? Vukašin je tu. Ali nemaš kod njega. Što ne mogu? Evo ga, ajde više ispod toga. Brzo, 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 brzo. Tako, tako. Cale, otkud ti? Šta smrdi ovdje? A nisi ti. Šta je ovo?